prijatelju sam pomagao oko priprema da osnaži, ojača svoje telo, da postane atletski građen. Pomagao sam mu oko borilačkih veština, nauke i on je dobro napredovao. Sad neki dan smo bili na kolačima, pošto ja obožavam krempite sa šlagom, sa višnjama, a i on voli kolače. I sad on meni kaže, niti imam 120 kg, ogroman sam, osjećam da imam toliku snagu da dva lika ladno mogu da isprebijem. To ti mogu dokazati kad mi želiš. E sad ja mu ovo kažem, slušaj, dužo me, nijedan sport nije za ulične tuče. Ja znam da si ti jak, snažan, srčan, dobar momak, ali bilo bi to jako ružno sa tim stranici. To je jedan veliki vid nasilja i nije u tome. Ja bi dobio osudu koju te učio i naučio i obučio. Osim toga, moj ti je predlog da to nikad ne činiš, već tu dvojicu ili ako imaš neka dva lika u vidu, da ih lepo izvedeš na piće, da počestiš se večerom ili neku damu da izvedeš na piće i da počestiš, a od tuče, od nasilja nema ništa. Dakle, mi se svi borimo, sportisti, protiv nasilja, rasizma, terorizma, kriminala, a ne da bi se tukli i vršili nasilje. Stop nasilju.